šta da ti kažem nešto, ja sam... Ti misliš da nekog inti, ja sam pustila... To sam njemu rekao, pustila sam čorbu u svoj život. Jer sam uverao, mislila sam da neće tako da mi se desi, desilo mi se. Ti misliš da je ovo devika sad i cijel taj odnos? Ne zaboravi da treba da ga slaviš kao Božić. Koga? Ti misliš da nekog to interesuje? Da je to nekog interesno, to bi se desilo ranije. Nego je zanimljivo, pa ta priča s tom devojkom. Nego je sad zanimljivo moja reakcija. Ti pričaš, ja ti ja pričam da znaš o tebi ženska glava. To ti pričam. Ti pričaš, jer ti cijelo vreme si normalna devojka. Ne, nego ti kažeš da što ne komentariš zbog čega sam ja tako smorena. Ti pričaš o reality, ja pričam o tebi. Ajde, reci šta da radim. Pričam o tebi. Dobro, reci šta da radim. U pamet se. Hoću šta, ajde. Pamet, znači, pa reći, ne deri se. Prestani da se svađaš sa ženama, prestani da je vrijeđaš, prestani da glumiš budaletu i šapodaš i se vaja norma. Ti se vaja poludila, skoro ti spoludila. Ti tiš kao nešto, ovo žensko. Ustaš prodaj s tom žensko. Ljudi priče, bajka iza leđa ti jebaš u maju. A ti bi se kurac. Ja ti govorim, ko neko ko... Misli dobro, ozbilji se. Ego za 50 puta. Kad ti neko nešto kaže ružno, prespavaj tu noć, uzmi to za rezervu pa razmisli, a ne ti odmah odgovaraš. Mislim da je pola zlata. Mani se vidi. Zadnja osoba koja te misli loše i ti ne ostaje trava loše. Zadnja osoba. Tu se pozivate. Ko je kurava, ko je narkomanka, ko se jebe za majstranaka. Mala škola velikih majstra. Ti misliš da ti to što kažeš, da narod vjeruje to što ti kažeš za nju, a misliš da ne vjeruje što kaže za tebe. Ako rješiš da narod vjeruje. Sve što ti kaže za nju, na tebe kaže narod vjeruje i tebi nju. Vjeruj meni. Kako treba to sve to? Onda radiš na skakvu. Sam si ga pažno na skakvu. Se spušta se tu učeš, nikad nisi radi. Nismo se toga pogurala. Nema veze, to ne treba. Možeš kada slušati, Mina, mislim da mi si prijatelj, mislim da me najmjero provociraš, možda nemoj da se obraćaš. Možeš tako da re, što možda možda svađa. Da, pravo si. Mina, molim te, izvini, ne želim da te vrijeđam, ne želim da budem prema tebi gruba, da te vrijeđam, da dobro. Da, mislim da mi si tu. Micu, kao da mi obstane, kao da će sutra kući dilja ako neko godine. Ti, Mina, možda je bava ti, je bogati. Izvini, Mino, misli da me ne voliš, radiš protiv mene, to je za mene podloga, za jedno podloga. Što mi je rekao bolje večeras? On misli da me radiš jako ružne stvari. On tebi? Da. Što on boliš? Ali sam mu ništa, nešto skakao, nešto je rekao, oči, nemoj to da radiš, to je meni jako ružno, to je meni, ja sam tvoj drug. Ja ga smatram drugom, ja kažu da on vješa svoje izvijek. Ja je to ja odveo, ne. Nisam, to nisam odveo. Samo se da ovo savje što treba da radi. To što mi sluša, to nije problem. Mićo, znači, ne znaš kako mi je. Smolila sam se opasno. Ne znaš? Nisam znala da će ovako da se desi. Jesam ti pričao svaki dan. Jesam te vređao najstrašnije da ti dozvu pamet. Izjebat će te šupiće. To sam govorio svaki put da ti kao menka. A dobro mi ćeš... Pa nije dobro, mora... Majo, moraš jedno da primiš kritiku. Mora za svoje dobro. Evo, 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 sve je super. O tako da priča? Kasno ti, fino pričao, nisam ti... Dobro, šta treba da radim ja sad odnosno sa njim? Prestani da ponižavaš djevojke za što. Okej. Pokušaj da imaš komunikaciju sa svima, kakvu takvu normalnu komunikaciju. Kad te neko tira vrati, razloga. Ako što sam ovo svađa, ne treba da govoriš ove ovde kule. Ti vrijeđaj mene, pusti mi na mir. Tebi je vladiona za sve što od nego kaže. Možda da kažeš, e, on je sveće kule od mene. Vjerujem da ništa s tim ne radiš. Vjerujem da je to, vjerujem. Spošaj mene, uđi ljudima u neku normalnu komunikaciju, ponaša se normalno. Smirno ti ne treba nikakva svađa, ništa. Nemoj mi se obraća. Okej, bravo, fino kažeš. Misli da me ne voliš. Ne volim, godinama je tako. Okej. Misli da želiš da me ponižavaš, ne želim se ovo svađa, nema se ovo se prijadnođe i kraj. Ako je to da šta kaže, reci meni. Tu će to potvrditi. Sjedi se ja njuši, sjedite, jer imate obavez za to. Vi ste bili godinu dana u vezi. Različite se bez pozdrava, uz inate, uz neke razočarenja, dokaze koje koga varo, sve to predstavlja. Sjednete i film kaže, ja sam pre tebe bila takva, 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 takva. Bila sam zbog toga, toga i toga. Zašto si ti bio pre meni takav, takav, zbog toga, toga. Dovedete se u red, kažete sve što mislite.
Znači, znači dobro je to i dobar dan, to je na vama, ali nemoj da se vrijeđate, Marko, to ne priča. Da. I da on ustane da priča o tebi u trećem licu, da te ponižava na neki način. To radi stalno. Pa nemoj da to govori. A da te pitam na što si vidio? I ti nećeš moći izdržati kako još. Nećeš moći izdržati. A što on to radi? E, si vidio danas, evo sad ću te pitam. Kad je bila, bio sastanak, kako me provocirao, jesam ja ustala, sam ga provocirala? Nisi, a nećeš držati. A što on to radi? Pa, vjerovatno, pa zato ti kaže, sjedeš me i kaže. A što to radi? Pa ja ti kažem jedno, ti ga pita. Sjedeš, pitaš ga. Evo, Janjuš, ja sam tebe izneverila, ponizila, prevela, ja za toga stojim, to sam uradila. Kajem se, ne kajem se, na kraju kraja možda kažeš, boli te kurac. Izvim što ti me provociraš. Pa pitajte mi o svemu, što je bilo među vas, što ste se svađali, zbog čega, što je to došlo do veze. Vi ste uništili jedan brak i ti ostali tu učili istoriju, da je to raske nema. Svađali ste se 5 mjeseci kod jemci na polju i kad ste ostali sami, da budete u vezi za koju ste se borili godinu dana, vi ste se najstrašnije ponizili. Je to u redu? Nema. I na kraju krajeva svi kažu da ste krivi. Svi. I novi narod, i televizija, svi, puno, svi, svi. A on što je mene leto stvarao? I što? Jedini način da ti sebe opet govori 100 puta, izvuži govori da sa njih pričaš. Znači, ja sam bila posvećena njemu 100%. I se sjetiš, čekaj ti pitam, sjetiš kako se ponašao prema meni? Ma, nije to sporno. Ja sam prvi ga gledaš, a ti si slišla, znaš kako ti iz tačke A pređeš u tačku B bez ikak i u tebi ostaje. Imaš nago tamo, no, kada ti imaju maju neke... Nisam mogla drugačije, Miću, a to je moja greška. Ti si trebala da presjećaš, ali sada se jedeš, ali kako imaš neke stvari? Tačno, znam, pogrešila sam. Ti si sve s tim usala, sve. Jesam. Kod izloga krava, da, 15 litara mlijeka, spuca nogom i kanta se, džaba, sve što se radi. Svi kažu, luda krava. Če ti kažem, Aleksandru, koliko zove, malo, ima, pusti nisi. Oni imaju dovoljno svoje. Ja ne diram, Maju. Oni imaju dovoljno svoje. I Alex i Lina, svi imaju dovoljno svoje. Alex naravno radi neke stvari. Pritom sam saznala da je, da je bila s njim preko leta 100%. Pazi što ti kažem. A veruj mi da, ti, da je istina, veruj mi. Gledaj, znači, ja ti gledam, da bi ti dokazao. Veruj mi. Onda jedno ti kažem. Ja ti Mićo ne lažem. Znači, ja ti jedno ti, ja ti kažem, da bi ti dokazao da je bio neko stiče. Možeš li onda tebi akter tu? Ili da se jebali jama? Kao što ti je radi. To, pretpostavke. Ona može da se vadi na druga što da nije. I ti imaš dokaz. Rekla kazala, znači ja te učim neki stvar. Rekla kazala je pretpostavka. Rekla kazala ti u prevodu Majo, vjerujem ili ne vjerujem. A dokaz je dokaz. Oni može dokaz da ste ga povapili. Ti mu se da ne vodiš, mi nije ostavio gdje on tebe vada, možda sve upravo, ali nemaš to. I sve će samo kompleksaš, neko ko se vadi na pošu, znači ne treba ti to. Tebi ništa neće popraviti, tvoje loše stvari što on tebe vada. Ti gleda sebe, on gleda sebe. On te vada, on je loš, ti sva dva, ti si loš. Ja vaš čini srećan što su loši ti, on ne. Ja držino srećan da je tvoj partner loš ti dobro, ne. Čini srećom samo da budeš dobra i ti on. To baš čini samo srećom. Ako ništa pare kao prije, da se više ne vređate, da te ne naziva Jessica, da ne kaže da si imala Karen, Sovi, Sonja, što da prestane s tim stvarima. On prema tebi i tebi. Ne, njega ne vjeram više. Dobro, jedno ti ne. Ali je okej, jasno mi je. Kad, znači, sjednete, napravite neku analizu svega. Normalna je stvar da ste ušli u tu krizu, zato što je vaša veza bila katastrofalna. Tako se krilo, pa se branilo bez osnove. Ja sam da tebe branio, no. Nikakve osnova sam da se ne branio. Tražio sam slanku da te branio. Razumiješ? Pa sam te branio. Sad ne mogu da te branio, sad nema. Šta je, Matović? Pa boli te. Što te boli? Ne, ne, ovo. Znači, ti nemoj se vaditi na ono što tebe radi. Ti odvoraš moje što ti radi. Svobodno svoje majici, svoje prijatelje. To mi si nadiš. Ište te se spasti. Tamo da on jebo nekoga svaki dan. To tebe ne vadi s tvojom problemom.
kaže, ti, ako imaš dokaz da to prevariš, a ti da njega nisi bila u narodu ovolika. Ovo se čudujete da spavam do tri popodne, šta bi se razboliti trebao ovdje i jebote? Pa spavajte šest i to je. Eto da. Sjetite felja, ja ću se jedne sjetne sutra. Da ga malo smekšu, a te ne vidjela da ostavi. Sjetite felja, sami, u reha, ispričajte se. Iako ništa ne može se vidjeti. Znači, kad ustaneš ti da piš da to ne vidjeti, a kad ustane onda te ne vidjeti. Kad imate pitanje, govorite istinu. Bez vrijeđenja, da, on me prevari, imam dokaz, zbog toga sam to rada, sporiš to stvar, grešno sam, mlada sam, neslim sam. Jesti nad, nije nad. Na ti da pričaš, ko će ti vjerovati, da će ti reći, ne vrijeđenja. To su osnovne stvari koje ti vjerovaš. Da ti še nikad ne vrijeđenja, zbog takve. A što? Pusti njega, ja pričam o temu. Dobro, a što sad ovom, ovom odnosu s čovjekom? Pa neko znači, ništa sam morao šta. Ne to nego katastrofa. Kako je sad odnos trebam da vas nije? Kako je sad trebam da se da pristupim promijenu? Ništa. Zdravo, zdravo, prijatelj. Bez nikakve grljenja, bez pristupnja, bez grljenja, bez budalaštenja, bez nošenja jakničke, da to te sve ne interesuje. Dobro, dobro, Mić, okej. Okay. Nije spao fair, nije moće, verujem da nije spao fair. Pa rekao sam ti, ja sam to govorio Maju. Nisam znala, Mićo. A jebi ga, Maju. Maju, ja moram da ispaštavam što mi Ivana začarala, što sam ti rešala, što mi je rešala, što mi je rešala. Sve vi koji sam ja vas, svakam rešala. Pa što treba sad da vas da nam motku pogledaju. Sam treba. Da vas to uče, šta ne razumijem. Samo ću ja, pravo se da izguram. Izgurat ćeš ti ovo, nije znači, nisi niko ti ubila. Izgurat ćeš, ja sam ovdje izgurat, sam moram da slušaš. Opet sutra, da ti kažu, da zašto ima ti, ne reci, izvini. Dovoljno reci bilo, mislim da je bilo dovoljno samo. Budi malo ponosno, ima neki svoj karakter. Reci, mislim da je bilo dovoljno reci. Bilo je lepo. Bilo je lepo i tu je završio. Ne treba blat nikom. Nisam nije spostio. Ti sad da blatiš čovjek. Ne želim to da radim. Nisam nije spostio. Naravno, niti želim to. A šta sa ovim? Šta? Sve ćemo sjest pa ćemo da vidimo razgovarati. Razgovarati za njim. Nema da mi pričaš u razgovaru. Ako imaš ono, te priča o argumentima, a ne rekla kada. Samo